u prelistavanju danas Radomir Andrić, predsednik Udruženja književnika Srbije i naš kolega Aleksandar Simić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Imamo specijalan povod. Najavljujemo 54. međunarodni susreti pisaca, beogradski. 54. put u Beogradu su susreti, ili tako? Tako je, tako je. I dobrodošli su uvek. Što kaže, dolaze nam novi prijatelji, oni koji, ili neki koji su već bili, ali u svakom slučaju i oni koji tek dolaze da ih upoznamo, jer za 54 godine sigurno da je došlo nekoliko hiljada pisaca u Beograd, a evo i ovoga puta iz 20 zemalja. Iz 20 zemalja? 20 zemalja, oko 33 pisa strana nam dolaze, pored ovih naših, naravno, ovde. A interesantan je podatak, evo rekli ste nam pre nego što smo krenuli sa prelistavanjem, da udruženje postoji 111 godina. Da, pa 2005. godine je osnovano Udruženje književnika Srbije i tada je, recimo, izabran za predsednika Simo Matavulj, a sekretar je bio Jovan Skerlić. I naravno, i kasnije menjali su se naši, ajde da kažem, veliki pisci na čelu ovog udruženja. Što kaže, do ovih naših vremena, tu je tamo negde pred ovaj raspad Jugoslavije bio je Slobodan Rakitić, pa Jovan Hristić, pa naravno Srba Ignjatović i tako. Naravno, gledali smo da očuvamo pre svega identitet naše književnosti, jezika i naravno, kao i sve što je se dešavalo u tom vremenu, imalo je trzavica i to, ali nastojali smo da prevaziđemo teškoće stvaranjem, pre svega. Za koji datum su zakazani susreti? Pa, susreti danas nam već gosti, već stižu danas, večeras u samom udruženju imamo dobrodošlicu. I naravno, po tradiciji dole u sali svečanoj našoj, prvi će nastupiti pesnici Kosova i Metohije u 15 i nešto časova, a gore ovo u 19 časova otvaranje, praktično to otvaranje u samom udruženju kao dobrodošlica. Sutra je u Skupštini grada u svečanoj sali, tradicionalno jedna i svečanost tim, a pre toga ćemo položimo venac na spomenik Ivo Andriću, našem Nobelovcu. Na kraju krajeva ne počinje sve od nas, moramo i tu tradiciju da čuvamo i da te velikane, da se njih setimo, naravno. Jeste, a recite mi kako je zamišljena realizacija samih susreta, dakle, gde će sve, dragi gosti i domaćini biti? Ima dosta, naravno, događaja koliko možemo, što kaže se u ovom vremenu ovako, kako je, kažem, u Skupštini grada je svečano otvaranje. Inače, ove godine su susreti posvećeni i jubilejima značajnih naših pisaca, kao što su Vladislav Petković Dis i Milutin Bojić, a naravno svake godine i obeležavamo i godišnjicu velikana, a isto svetske književnosti, jednog od njih, prošle godine Šekspira, ne znam, prošle, pretprošle Dante, a ove godine Šarla Bodlera, velikog modernog pesnika francuskog jezika i književnosti. To ćemo imati jednu sesiju u udruženju književnika posvećenu ovoj godišnjici. Naravno, to smo nazvali kroz šumu simbola, kao, ajde da kažemo. A inače, glavna tema, po meni, dominantna je ono što se događa već nekolike godine, a i do godine posebno, je posvećeno Dunavu, poezija posvećena Dunavu. I mi smo to nazvali naš pesmotvorni sagovornik, veliki gospodin Dunav, po istoimenoj pesmi Vaska Pope. Tako da ćemo, kad ovo kažem, pre svega pisci podunavskih zemalja dali su podršku tom projektu, posebno moram istaći slovačke književnike. Mi smo već nekoliko puta bili u Bratislavi, evo nedavno u Šturovu, to je na granici sa Mađarskom, tu je Dunav, Estergom, mađarski gradić. Posetili smo i jedan i drugi i tamo smo dogovorili se
da objave se antologije, da objavimo antologije pesama posvećenih Dunavu, da razgovaramo o ovoj najvećoj reci, četvrtoj, kako kaže u Bibliji, arajskoj reci koja spaja ove sve narode, civilizacije, kulturu i mnogo šta. Znači, sledeće godine možda se očekuje da beogradski susreti prerastu u Podunav. Tako je, da počnemo da razgovaramo i o suštini i o Dunavu. A naravno, kažem ovde, i ove ovako tradicionalno zamišljeni, mi tu su pisci celoga sveta. Naravno, malo je, nije više to toliko kao što je ranije bilo, ali i sada, evo, 33 pisa imamo. Da, ovdje, čak iz Azerbejdžana, na primjer, Velike Britanije. Kako da ne, iz Azerbejdžana posebno nam dolaze, i drago nam je da dolaze, imamo Belorusiju, Bugarsku, Britaniju, Grčku, Izrael, Kanadu, evo iz Kanade nam je došla jedna pesnikinja, iz Nemačke, iz Rumunije, Bugarske, znači ovi naši susedi, tu su Makedonci, Dragonevi, i to veliki baš značajni pesnici iz Makedonije i iz Hrvatske. Tu je i gospođa Helena Savić-Tomić koja je dekan ovog fakulteta umetnosti u Osijeku. Ona je eseista, kritičar i ona naravno posebno ona je evo oko povodom ovoga projekta o Dunavu, ona će se posebno angažuje tu. Znači, tu posebno, ajde da istaći, pošto mi dodeljujemo svake godine već i nagradu Povelja Morave. Ove godine tu nagradu su dobili dole, to u Mrčajevićima u Čačku dodeljujemo na samoj Moravi, velikom rumunskom pesniku Đorđu Vulturescu i srpskom pesniku, ajde da kažem, bagdalskom čuvenom pesmotvoru i klasiku već, Ljubiši Đidić. Njihova, to je interesantno, njihova imena su biće uklesana na jednu stenu, tako da ta pesnička stena već ima negde preko 20 imena. Tako da je to samosvojan spomenik, ajde da kažemo, poeziji. I hvala i ovim dole iz Čačka i Mrčajevaca, pre svega, koji su to spremni da urade i uradili su uglavnom već dosta toga. A inače, dajemo mi nagradu ovim našim pesnicima iz dijaspore, da kažem, značajnim pesnicima. Moram reći nešto, dugo godina pisci iz dijaspore nisu bili vezani za maticu. I hvala Bogu da smo mi uspostavili te veze. I naravno ove godine imamo našeg pesnika iz Toronta, Ranka Radovića, i imamo Vlastimira Stanisavljevića Šarkamenca iz Pariza, koji su napisali dobre knjige i te knjige su dobile nagradu Pečat Kneza Lazara, a to će biti uručeno 21. na Malu Gospojinu kod crkve u Prilipcu kod Požege dole. Moram reći, kako smo kod nagrada, večernje novosti pišu u Odeljku za kulturu, dodeljeno ugledno priznanje za pripovedače Andrić Lengoldovoj. Dakle, Andrićeva nagrada za 2016. godinu otešla je u ruke Jeleni Lengold za knjigu Raščarani svet. Da, a Jelena Lengold spada sigurno u prvi red naših uglednih pesnikinja i proznih pisaca i lepo je što je ona dobila ovu nagradu. Ja nisam naravno još tu knjigu pročitao, ali sigurno da živi eminentni, da je obratio pažnju. Kad je već reč o nagradama, znate kako, kod nas je književnost u nekom smislu, ajde da kažemo, marginalizovana, ako možete da se kaže. Iako, jer te izdavačke kuće danas su manje više sve privatizovane.
te velike kuće su izgubile primat ranije. Onda... A šta kažete na ovo? Evo, Politika piše, kaže, čekamo novog Dostojevskog, to je naslov. Kaže, savremene pisce ne možemo po značaju da uporedimo sa velikanima iz druge polovine 19. i početka 20. veka. Ovo je rekla profesorka Galina Tjapko sa Moskovskog državnog univerziteta. Šta vi kažete? Pa, znate šta, to su ipak proizvoljne ocene, šta će u budućnosti biti, pa ne možemo Dostojevskog. Ne može svako da bude, ali možda bude neki novi veliki pisac, zašto da ne? Pa i na srpskom jeziku da napiše neko delo, kao što imamo, evo, pomenuo sam Vaska Popu, velikog svetskog pesnika, koji je jedan od najprevođenijih u svetu, pa bio je Milorad Pavić, pa bio Drag Bulatović. Najprevođeniji pisci bili u svetu uopšte. Sigurno da te ocene da ćemo mi, ja se ne slažem sa tim da će to drugačije da bude. Svako vreme ima svoje velike. Ima svaka epoha svoga junaka, svoga lirskog junaka i svoga pisa, svoga umetnika koji će da progovori o svome vremenu i da svedoči o svom vremenu. Pa to je suština. Mi ne možemo sad, ne znam kako, da stvaramo, ne znam koga, pisa, panjec. Pisci se stvaraju, to je proces dug. Gospodine Andriću, moramo da prosto poklonimo pažnju i događaju koji se nalazi na svim naslovnim stranama, a to je doček naših srebrnih košarkaša juče. Da li ste vi pratili utakmice? Kako da nisam, što kaže se, volim i košarku posebno da sam pratio, a naravno i fudbal i druge sportove. Jeste zadovoljni sa rezultatom? Pa naravno, pa dobro, u ovoj sad situaciji ovo je u stvari, ajde kažemo, maksimum što je moglo. Sticajem okolnosti, ajde, igrali smo sa Slovenijom, našom do skora, da kažem, republikom zajedničkom. Pa eto, tamo ima i naših, da kažem, poreklom Srba. Skoro većina. Pa, ja slušam onda u prenosu jedan Slovenac, pitaju ga za koga navija, pa kaže za ove Slovence Srbe. Dobro, ne moramo da ubiramo. Ali dobro, ja to naravno više ovako kažem, sigurno da je utakmica zaslužuje pažnju i naši sportisti su dali jedan veliki doprinos i ugledu naše zemlje, naše košarke, našeg sporta. Da su u svim oblastima drugi u Evropi. Pa kako da ne. Kolega Simiću, da li ste vi zadovoljni sa rezultatom? Kako da ne. Kao sportski stručnjak. I da li su očekivanje bilo drugačije? Možda je žal bilo su svakoj utakmici. Naravno očekuje pobjeda, pa i u finalu ta zlatna medalja. Ali, apsolutno, na osnovu svega viđeno, svi mora biti zadovoljni. Jesmo mi malo... Razmaženi nismo. Bili tuži kad nismo baš prvi, ali nismo razočarani igrom. Bili su veličanstveni bre u igri. Vidim se da su se zalagali. Šta ih je sve snašlo? Zaslužno, zaslužno. Štete možda zbog nekih od ovih momaka što im se neće više pružiti šansa kada se budu vratili neki naši reprezentativci. Ne bi trebalo da budu baš potisnuti, nego da im se daje mogućnost da i dalje predstavljaju naš sport, našu zemlju. Pa u ostalom, evo za 3 godine, oni su osvojili 3 medalje. Apsolutno 3 finala i sve su otakle. Tako, to je to. Ti, Adriana, si zadovoljna? Da. Ja sam prezadovoljna. Naravno, ovo naše vreme, ako i treba, i toga imaju, pune su novine danas. To je to da nas brine ta neka kontraverzna situacija u svetu, što kaže se, i migrantske krize, i bolesti razne, i ti sukobi ratni koji tinjaju negde uvek, pritajeni koji pretnja su nekom miru, da kažem. Pa u ostalom, ja kad sad već govorim u kontekstu i ovoga susreta pisaca, pa pisci imaju tu funkciju da kažem, da smiruju tu napetu situaciju u svetu, da doprinose uzajamnosti, razumevanju, toleranciji na kraju krajeva međunacionalnoj. Pa od tuda, evo, pomenuo sam i ovo o Dunavu. Pa to je
što kaže, u ovoj našoj zemlji imamo puno raznih nacionalnih manjina, ali ja mislim da su sve na jedan određen način da doprinose afirmaciji ove zemlje i ja to cenim. I tako bi trebalo i u svetu, naravno. Jer ovo je vreme, koliko god mi da govorimo o nekom miroljubivosti, o nekim... Sigurno da je vreme, ja bih to rekao, vreme ograničenog humanizma. Jer s jedne strane govorimo o svetu, o miroljubivosti, a s druge strane podižemo barijere na granicama, da ljudi ne mogu slobodno da putuju po svetu. Ja se nadam da će to da se uz pamet, naravno, svih tih ljudi da se to prevaziđe. Da pomenemo i obrazovanje. O ovome pišu Novosti danas. Naslov je fakulteti zabrinuti za svoju autonomiju. E sad kaže interesne grupe. Predlog zakona izlazi u susret određenim interesnim grupama, smatra profesor dr. Vladica Cvetković. U prvoj verziji rektori i dekani su imali neograničen broj mandata, a profesori radni vek. Kasnije je broj mandata vraćen na 2 puta po 3 godine, ali sa aktualnim dekanima i rektorima usvajanjem zakona ne računaju do sadašnje godine rukovodstva. Povođenja, već mogu da dobiju 2 nova mandata. Šta vi kažete uopšte o tom? Pa dobro, ja mogu da kažem iskreno s pozicije već jednoga davno, što kaže... Svršenog. Završenog. Bio sam na Filološkom fakultetu i tako dalje. Naravno, to vreme je bilo drugačije u odnosu na ovo. Mi imamo danas i puno isto privatnih fakulteta, univerziteta. Sigurno da tu trebalo bi nekim, naravno, zakonima u obrazovanju da se to reguliše, da ne može da bude to šarenilo, kako bi rekli, najprostijim jezikom narodnim. A svakako da profesori uopšte, pre svega njihov status i položaj mora da bude u društvu malo da se vrednuje više. Mora da se vrednuje, jer ipak oni pre svega stvaraju tu energiju, generaciju od mladih ljudi koji treba sutra da preuzmu ovu zemlju, da vode i ovaj narod, da stvaraju nešto. Tako je. Da budemo... Kako inače komentarišete... Služuju, naravno. Kako štampu uopće našu komentarišete? Crna hronika preplavila naslovne strane kulture, tekoliko je ona... Evo, juče smo mi imali... Ja sam juče jednu malu primetbu te vrste rekao. Dobro, nije ni naše štampe, nije položaj danas, kažemo, otvaraju se nove štampe, neki se gase, neki se stvaraju. Tako je i u književnosti, neki časopisi nestali su, neki drugi. Ali recimo, ja ću da navedem primjer, evo pre 7 dana u Ćupi, dodela je nagrade mladom piscu, koja se zove Matićev šal. Jer Dušan Matić je bio... predsednikovog udruženja, akademik, jedan od vodećih naših pisaca. I kada mi, puna su nam usta mladih, hajde da kažemo, govorimo o mladima u svim oblastima, pa i u književnosti, mi nemamo osim gore Brankovog kola, nešto gore što se to dešava. I evo Matićev šal. Pa pogledajte, recimo, tog dana, to je bilo pre nekoliko dana, nigde ni jedna vest u tome da je mladi pesnik Rasko Lončar napisao izvrsnu knjigu pesama, da je dobio tu nagradu, a spuna je nekih tako, da je neko nekoga prevario, ne daj Bože ubio ili ne znam šta sve nije se desilo. Tome posveti se, evo, od naslovne strane samo o tome. Ta crna hronika, nažalost, nema te druge strane života, nečega stvaralačko, da se afirmišu te stvari. Ja nisam video, recimo, eto taj primer, jedan izvrsan mladi pesnik, dobio je nagradu da se tome pokloni pažnja. Pa, znate šta, eto, ja sam juče apelovao, bilo je puno novinara u udruženju da... Toliko je informacije i toliko je sve postalo instant i brzo da jednostavno i takve informacije očito treba da se serviraju novinarima na tacni da bi možda osvanule u dnevne sati. Evo samo kratko da kažem sutra zbog ovih i zbog naših ovde, ajde da kažem, žitelja Beograda,
Biće i u Skadarli, kod Đurine kuće dole, biće čitanje u 13 časova. Posle podne ide se, Jahting klub nam je omogućio plovitbu brodom. Tu će naši gosti da plove malo Dunavom, da gledaju Beograd sa vode. Sa reke, dobro. Jeste. I recimo 21. treba pomenuti, već neko kako ne, održava se i sabor duhovnosti u Rakovici, kod manastira u Rakovici. Tamo će biti puno i naših gostiju koji će učestvovati u tome. Znači, a posle toga pisci idu po Srbiji, gostuju u raznim mestima. Čačku, Mrčajevcima, na Zlatiboru, u Požarevcu, u Inđiji, Novom Sadu, posjeće Maticu Srpsku. Upoznaće se dakle i gosti sa Srbijom na pravi način. Vrnjačka banja, Aleksandrovac. Videće u stvari Srbiju. Hvala vam puno. Živi bili, hvala vam. Hvala lepo. Gosti prelistavanja danas bili su Radomir Andrić, predsjednik Udruženja književnika Srbije i naš kolega Aleksandar Simski.